Ćao ljudi, ja sam Edita. Ja sam Đorđi. A vi gledate kviz? Ko zna bolje showbiz? Wow. Wow. Koliko poznatih ličnosti poznaje Đorđi? Ne znam što sam ovo pritisla kao da. ovo je bilo čisto radi panike. Koliko poznatih ličnosti poznaje Đorđi pre IDJ showa? Moram da kažem koliko, jel, kao broj okvirno. Pa je sigurno jedno 10-15. 10-15 ljudi? Da. 10-15 ljudi, ja mislim da ne poznajem toliko, nisam poznao toliko poznatih ljudi. Ne računajući ovi moje roditelje, nemam pojma. Poznatih u estradi, show biznisu. Ne, nikakva prednost. Tako da, izvin. Ništa. Na kojoj strani je Edita imala mladež? samo da se setim fati. Ok, na... Veliki pozdrav za moju mladež. Na lesnoj. Na levoj. Na levoj. Kako se zove prva žena Darka Lazića? Ana Sević. Kako se zove poslednja devojka sa kojom Brad Pitt dejtuje? Ne znam. Jennifer Aniston, ne? To mi je bila žena. Da. Ne znam, Brad. Nisam neki fanboy. Gigi Hadid, stvarno? Opa, nisam ni ja znam. Pa idemo bre, piletina. Koliko deca imaju Vujadin Savić i Mirka Vasiljević? Devetoro. Pravim se, petoro. Četvoro. Oj, pa čekaj, mora svaki put moraš. Pet, šest. Okej. Okej. Ko je nastupio 2017. godine na Superbowlu? 2017. To nije bilo kad je bio Bruno Mars i... Sad sam jer kad da kažem Bruno Mars. Da. Lady Gaga. Au, pets. Dugoješ mi čips. Čips. Kako se zove sin Aleksandra Prijović i Filipa Živojinovića? Filip. Ne, šta kao, izvini. Filipa Živojinovića, da. Aleksandar. Greška. Aleksandar, da. Koje godine je nastala generacija Z? 2012. Idemo, koji kompliment. Kompliment je sjajan. Nije. 2018. ili 19. 18. Bravo, šta si mi rekao? 12? 12. Oni tad išli u peti razred. Pa dobro, možda nekad iskrito kreneš. Pozdrav za generaciju Z. Pozdrav za braću. Pozdrav za Livaju. I sestru. Ko peva pesmu Crni sin? Sobi. Mamicu ti slatku, ja sam pritisla prva. Crni sine. Da, dobro, ti si, okej. Okay. Ti si. Da, ja moram da ovaj budem bliže zvoncetu. Sobi, haha. Djađa. Djađa u pozadini. U vremenu i prostoru, kjer. Ok, molim te. Aha, da. Cobi, korona. Ne, Cobi, crni sin, greh ne prati. Lutam gradom sitnih sati, a kad kući ja se vratim. THC, nije bio THC. Nije THC, Cobi, nije Cvija. Rast. Cvija, da, bravo. Sobi Cvija i Gazda Paja. Relja. Relja, da. Uf, možemo da podelimo ovaj poen. Koje kartice treba čuvati od Edite? Koje kartice? Ne razumem pitanje. Ej, pa da. Razumem pitanje. To je više bila fora, zato što sam pojela sim karticu od bivšeg momka. Pa... Stvarno si to uradila? Da. Ja treba se s***** s njom. Jel bilo ona velika, ovi kao... Da. Oni magnum. Nije bila mikro, letica. Nego... Nije mikro bilo, pakao. Što te navjela na to? Joj, to ću ti ispričati posle, duga priča. Ba, bili smo ludi i mladi. Mm. Sad si samo mladi. Koliko braće ima Novak Đoković? One. Jednog. Dvojicu. Đole i... Bravo. Đorđi i... Stefan. Volio bi da je Stefan, ali moj brat se zove Stefan, a ja sam Đorđi.
a Novak je moj brat. Jeste, on je dugokosije i što sam Đorđe... Stefan, jel se? Đorđe i Stefan, ajde kažemo da si Đorđe i Stefan, nije istina. Ne. Jedan čovek ako se ne zove Stefan. Sa kojom devojkom sa javne scene je bio Đorđe? Ne znam, znaš kao. Ja da znam, za sada... sa jednu deset. Kao žalim se, ni sa jednom. Da ja znam. Nisam bio. Pa ja sam muško. Pa ja sam muško. Ne, ja pokušavam da skapiram, ali ne. Ne, nisam bio sa devojkom iz javne scene. Bio u vezi. Ili bez veze. To ne istina. Ko je zauzeo 6. mesto u IDJ show? Ne znam. Amna. Ode. To sam namjerno rekla zato što snima spot danas. Upecala si se. Da. Stani. 6. mesto je Lores. Ne, Lores je 4. Stefan Šaj 3. Pa Đorđe. Ne, Đorđe. Znaš da nemam pojma. Šaj. Ne sjećam se. Ne, Šaj je 3. Šaj je 3. bio. Da, realno. Natali. Pozdrav za Natali. Pozdrav za Natali. Koja je pokidala etidu. Jeste, stvarno. Šta je najzanimljivije što se Đorđiju desilo u avionu? Ali ako to ne zna javnost, kako možemo da odgovorimo na to? Zna, a zna. Pre to sam pričao na... Šta se desilo u avionu? Pa desilo mu se verovatno... Šta je njemu moglo da se desi, šta hoćeš? Bukvalno. Sapljela se stjuardesa i pala mu u krilo. Ne znam. Ne, neka žena mi je napravila... Pasulj. Ne, sa svojim mlekom, ovaj, makijato. Pakao. Pakao. To sam pričao na ovi... Pa je li ta devojka naša? Ma tebre. Dobro, okej, da, okej. Ovo Pocahontas. Ne. Pa dobro, zanimljivo. Pa cool. Da. Sa kojom osobom sa javne scene bi Đorđe voleo da snimi duet? Breskvita. Blizu, da. Od ženskih sam sad rekla, ali treba od muških. Od ženskih, da, Breskvica. Mislim, i ja bi snimala Breskvica. Od muških sa Reljom. Od muških, da, okej. Ili Nući. Neki tech house da napravim. Ali da, Breskvica je dobar. Da, da. Kako ga Roka Đađa. Osoba sa muzičke scene s kojom bi Edita snimila duet. Dino Merlin, to pa. Bingo. Da, da. Stvarno ga voliš? Da, najviše na svetu. Da, da, baš, baš. Nema zezeš. Majke. Koja ti je omiljena pesma? To je baš teško pitanje. Sve ikad. Ma, varana si me. Andu, vrlo. Znaš tu pesmu? Znam. Kako ide? Lažu, lažu me. Kako ide Andu? Ne znam. Kao lupila sam. Lupila sam se zove. Andu stvarno ima pesma. Da. I znaš kako je lep tekst. Ima li Andu za nju? Ima li Andu za nju? Ima li Andu? Zavozio se u Photoshopu, a? Da, za nju. Ovo je bio naš kviz i vidimo se u nekoj od sljedećih emisija. Nadam se da ste uživali i like, share, subscribe. Yeah.